samo da je malčica otvorite u struku. A? Dogovoreno. Ekstra! Zar vam nije dosta dogovora na koje ne možete da se oslonite? Kod nas u Credit Agricole Banci uvek poštujemo ono što je dogovoreno sa klijentom. Zato kada uzmete naš gotovinski kredit, pored odličnih uslova, znate da će sve dogovoreno biti do kraja i poštovano. Liberté Cash Credit, Credit Agricole Banka. Poštujemo dogovore od uvek.